i pokazala. Ovo, ja ne mogu da verujem da ona ti dalje komentarišiš nas dvoje. Ja ne mogu da verujem. Oni ti dalje komentarišiš nas dvoje. Ništa radi. Ti, sve se gore, šta je problem? Vidim preko puta. Sad tebe ne može nikog komentarišiti. Pa ja ti dalje komentarišiš. Pa ću da komentarišiš. Ovo se sa nama, alo, da to je ti. Ti si se obsednuta, obsednuta si. Prekini više. Kaže, sve, kaže, Nama se nas cijeli bovnima.